A ja sam mislio da znam. Govorile su mi usne i ruke i kože da je svet slobodan, da se ljubav množi, da se čovek ne rađa da pripada jednome. A ja sam mislio da znam. Vetrovi su nosili dahove po poljima, lisnate senke igrale su po zidovima. Ljuljao sam se među rukama što ne drže, bio sam u očima što ne pamte. A ja sam mislio da znam. Gledao sam ruke u 1000 ogledala, svaka je bila ista, svaka je bila druga, svaka je bila topla do prvog svitanja i svako je jutro ličilo na beg. Ja sam mislio da znam. Bio sam u krilu onih koji beže, bio sam u dlanu onih koji ostaju, bio sam na kiši i pod žarom neba. Sve sam razumeo, ništa osetio nisam. A ja sam mislio da znam. A onda se povratila prošlost telu sadašnjeg, obrisala sve nauke, spalila sva pravila, promenila mi oblik i razbila me u komade i prvi put nije bilo nazad. A ja sam mislio da znam. Sad mi je od svih ogledala ostalo jedno. U njemu lice što više nije moje, u njemu pogled što traži smisao, u njemu srce što prvi put boli. A ja sam mislio da znam. Pustinja je bila prazna dok neko ne ode. Rake su plitke dok neko ne pada. Ništa nije tvoje dok ti ga ne oduzme. Ništa nije izgubljeno dok nije bol. A ja sam mislio da znam. Ali ne znam.